Pa svakako da imam odlične uslove u kampu u Butmiru. Ovo je već drugi put da dolazimo na pripreme ovde. Vrhunski su tereni, tako da domaćin je jako korektan prema nama i mislim da imamo sve što nam je potrebno za kvalitetan rad i pripremu za Švicarsku. Ono što je jako bitno da imamo jako dobru komunikaciju u ekipi i stručnog štaba, da je jako pozitivna atmosfera. Napravili smo analizu scouting protivnika koji posjeduje kvalitet, jako dobra ekipa, ali mislim da imamo šansi, imamo velika očekivanja i nadamo se pozitivnom rezultatu.